Ljudi, aj, čeo. Jesi čujem ako tebe na live-u? A? Jesi čujem ga ako tebe na live-u? Eda sa šprim. Jesi čujem ga ako tebe na live-u? Joveks. Prati, uživam. Čujem se. Čuješ se? Dobro. I hvala što si me nazvao live, onako, baš dobro. Šta? Hvala što si me live nazvao Mo4k0 live stream. Ajde, gus, dobro. 3 gledalca, hvala vam što gledate me live. Ne, šeli, stvarno. Dara. Ali ljudi, svi kod je ove tačke x, brzo. Ne, niko, znači niko. Nema, ne pali sad, ulazim u partner, hvala. Ne, niko, znači, niko. Sad sam kod tebe, pozdrav, pozdrav. Ušćemo u Fortnite? Ajmo, ćemo da igramo. Ajmo, ajmo, ajmo. Ali čujem se duplo, čujem sve živo, znači gaci... Nabo čega sam čuo duplo? Znam, ti gledaš live. Ne, čuo sam se duplo što gledamo live, pa zbog toga. Pa da, znam. Pa nemoj, uglasi live svoj, uglasi svoj live. Ja sam i svoj, svačaj. Ize. Pa da. Jo, muzika ljudi, sanjice. Ajde, kaži mi da se čuje muzika kod mene. Uđi mi na live, čekaj. Čuješ, čuješ, kod tebe nazvam, sanjice. Čekaj, palim tek. Sad ću ja da te upalim live, nemoj ti. Znači. I kaži mi kako mi radi live, malo gledi. Tebi znam da će da radi sa 30, sam našla. Tebe se ne čuje muzika. Znam, evo sad palim. Dobro je live neko, neću muziku. Jesi čuo? Čuo se ti, sve se čujemo ja, ali samo sam muziku načela, sad sam ugasio. Muzika, evo sam vidi, sad sam uključio. Ajde, radi se. Ajde, vidio se čujem. Samo te namestim opet, zašto se nazvao ja, brate. Ajde, molim se. Stani, prije nema. Čuješ, Marko? Samo to proveri i to je to. Marko, ne valiti šta? Molim. Idi na moj live i samo vidi da li se čuje muzika i ništa više. Sad ćemo. Kad sam ti sve napravio, sad ti meni vidi sam. Sad će, evo nas, sve sam slušao. Evo. I sve mi trebalo. Dobro, i ovaj, ne mora se da onako vozi spaziti. Evo nas, sve sam. Čuje se kod tebe live, isto muzika kao kod mene. Čuje se, no? Da. Ajmo, onda. Evo, Lena ne pisao, čuje se. To je to, hvala. Ne, ovo je copyright. I ovo, copyright. Ne znam iskreno nikakve dance, ono koji su copyright. Ono znači ukratko moja locker, mač, neće ne. Ja meni muziku, best music, no copyright. Ti meni, ja ću osim bolje. Dobre. Možem. Iskreno kidao. Ja, da sad sam se našao. 4 gledalaca, 3 gledalaca. Ljudi, sjedno i ovaj taškrik, znači manj to. Nema, stvarno. Nemoj tako da radiš, please. Gasi da je live, mi ne radim. Gasim. I vidi da li mi radi, ja ću kod tebe da imam. Radi ko mi, video, radi ko tebe, radi. Aha, nisi, ja ništa, popsak, vidim, odmijem. I kako sam lupa, ja imam svoj telefon, ali neću, osvrat ću. Sve top. E se ne čujem glasa nešto tako da... Ne, sve top. To je to. I ko tebe, da znaš. Nice. Još me lezu meč, šta je ovo? Evo. Fak se odešla, what the fuck, ne mogu da je. Seri da mi sve radi, alo? I kod mene radi sve kako. Vrate! Normalno je pjesma. A, ovdje ćemo neko... Sad. Sviti, znam se vidjeti. Može malo prijednosti. A kod mene? Posljedini, samo idi vidi da li kod mene glasa, evo ti što sam. Kod tebe sam gledao, sad ti gledam live, nije kod tebe glasa. Sad je okej, da se sve čujem lepima. Sve je dobro, ali ti provjeri kod mene, ja gledam tvoj live. Sad ću, znači stream da sam završio u gimu. Ili kad u kampu ću se pa ću gledati.
Pošto moram da spustim Forte pa će mi izbaciti crnu sliku i sve to prvo. Kaže, u kampu će si jedan da vam je na glavu, neću. He he, posle će si kampu. Ja sam naši šok. Mini šok dobro. Imam ja, imam ja. Hoćeš biti chill, bro? Alo, dobro sam car, dole, joj, to baš sam. Jeste, koji? Zeleno. Paramo, da ću malo. Big, nice, ja, ja sam full, ja sam full. Kaže, ako su neki Alo, ako nađeš krešku, da je ping, 57, a dobro, nije, ili tako je. Ne, dobro. Meni je pink uvek mali, nego i ovak su mali. To su se strane mali. He, ovo je zvučilo potpuno mali. Mix. Jovek su mali, meni je mali. Koliko drop na MTS? Na 90? Malo drop, nije, meni je malo, malo mi je nekad drop. Ajde sad da mogu će na 100 gleda sa ono što ne. Ja ti charge. Lik, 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 lik. Alo? What the fuck? Ja vidjet ću na live-u da mi se kako živi. Dvojci kod mene, dvojci kod mene, please. Idem. Please, evo. Please, kod mene, rašim. A, ti meni da će opet. Rekam, bijemo. Ti će te makam. Aj, van, ti, van, ti, van, ti, van, ti. Pazi. Nisu jedine, nisu, javno. Jebi ga, da, sorry. Ne može ovdje se igra, vjeti kad su došli vlada u pojetu. Ajde, evo malo krećem se da igram, može. Ne. Ali malo, baš onako malo, baš. Molim, kakve reklame su bre ovo? A? Reklama mi se uključila, lol. Reklama? Čujemo toksik. Epic Games, to toksik. Ne, sam je sekundu, sam ne sam, sam malo meni sam. Ja meni skin ne bo, skin ko će ako će. Mislim da ćemo krediti. A da, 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 sorry, sorry, sorry. No, no, no. Ja ću vidjeti ako te osobi. Užasno, ali što mi meni sam. Da, dobre, radi užasno. Perfektno ti radi. Užasno, kako si rekao? Odlično, odlično, ne, sve sam ja slučajno. A, no, sam napustan. A, no, ste klik sam. Toxic, sick, sick, čekaj, sam ovaj odmah ga krećem opet, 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 opet. To je da sam live. Idi vidjela sam live, molim te. Dobro što sam, sam, sam. Ja sam live, to je najvišće, najvišće, nisi je, stani, stani. Jesi live, si live, si live, si live. To je to. Pa nisi ni ugašio bio live, Pedro. Jesi, alright. Sekunda, sve čitim, sve čitim. Uživo, je mi radi live, sve dobro? A, može, može, radi. 27 pinga. 2, 3 pinga, 0 pinga, vidjet ću na live-u.
A vratila, ali vratila, vratila, molim te, gledaj. Ne, to ti jednom... Gledaj odmah live, gledaj odmah live. Ajde, smari malo koji. Evo, jedan ping i dalje, nula pinga. Dobro, krenu ti igraš. Aj, može. A da ne pinga ti... Ajde, da bi mi pin kad sam sad došla, nisam nešto. Tri pinga, sedam pinga. Vidi na live-u kako ne znam se kreće. Isto. GG. Kako si prošla? Prozirujem. Dobro, dobro. Brate, da pošliš nisi hilom, čemu? XD. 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 Jao, da ti donoš 1.40, 1.40. Ega. A da vraćiš, otiću, moguću. Ti si već naučio kad jedan trener, da? Da. Ponedeljak, sreda, petak. Ovo, tako. Sreda, ponedeljak, sreda, petak, sreda, utrk. Aha. Ti si najbolji. A ja sam mislim da ćeš da se onako ovdje ću biti. Ti batu i strej pardu. Ono matno nas ne. Aha, molim. Ja mislim, sad ću im kupiti. Kaže, brat ima veliki ping, da? Da, jesu. Pozim ti iz prve. Vas pinga, ne seri. Nula pinga, ali meni nula pinga. 23 pinga, manje nego kad stream. Manje nego kad ne snimam. Da. Tako sam što. Znači, e, ljudi, znači ovako, svaki put kad igramo i ovaj fija, ne, ali ne, iskreno, šta? Ti da se nekim požbjubi botina, iskreno. Ali Marko, gubiš se previše. Ja ti, ne, pogledaj na live-u šta radim. Naravno da će te uboksam, ja nekako... A, naravno, ne, ti mene ne... A mogu da dovršimo da me ne prekidaš, ali ne pristano, gledaj. Ne pristano. Slušaj. A ne, samo ti kažem, ti... Ti mene ne uboksiš, ti si samo kempaš u boksu mi jedin. Da, uboksam ti, ti umjesto pobjedeš dobro. Kaže, ne, kaže, kaže uboksam te. Pa da me ti uboksiš, brate, ja bi mogu... Blok majkin. Evo još što reći, ja sad tebe čekam. Bok se da, ovo ti radi svaki put, evo. Neću, nažalost neću, dozuzit. Evo, šta evo sad ti te radiš, ništa što sam ja sad. Pa naravno, brate, što ti mislim? Što ti igram, ljudi, opet tako da... Tako uvijek igraš, tako da ne znam što ti igraš. Ne, hvali se. Ne,
flex šta. A ubi se molim. Klik se mnogo, ali pali se mnogo na live-u. Isto. Ne se i kao. Omo claim bot. Pa naravno kad si stajao pora mene sve vreme, jel? Aj Marko ne pali se na live-u, molim te. Kože? Uvijek ovako igram, ono ne znam šta ti je. A brate, pali se iskreno. I uvijek ovako, uvijek sam ovako, ne da sam uvijek, uvijek sam ovako. Pa da, uvijek igraš kao kemperski, da. I ti igraš kao kempi, ja mogu tebi kažem samo rašeš, ne znaš da igraš. Pa da ja samo rašeš. Samo rašeš i onda da me tako ubije, zato što mogu milijon sam ti sad ne moći. Tu puzi! Ne, mogu izići. Oma! Gdje se pozis? U posljednje vreme neće ni mene se rijeti, vidiš. Najšudavlja igrica, jebim ti ma. Evo, 80, dao sam 150. Ovo je prvi pored. A to je moja taktika bila, vidiš. Uzeti. Evo, neću da mi jedite. To je tvoj zid, nice. I ti bi sad, na primjer, ovo rekao kampanje, jel da? Evo ga, ja ne mogu vidjeti, ja se sam sada mute, kako? Al ti si mnogo pališ kad live-amo, jebote. Mnogo si pa ti pališ. Evo, znači kad mutiš, i to bi ti kao nazvao kampanju. Brate, evo sad sam te rašao, ubio sam te, drugim rečima šitona ću te. Evo, znači, ubio sam te. Pa brate, jevate. Ali ne, samo rekao, ti bi sad rekao da je ovo kampanja, bi sad, vidim da čutiš da se ne vidiš. Sad bi ti ovo rekao da je ovo try hard, ali 0%, 0% try harda. Znači, samo sam to predobar, pa sam zato tlepo. Tlepo, ono, jedno sam bugira. Evo, ovo bi sad ti razvao kampanju. Evo, ovo bi sad ti razvao udaranje zida. Ovo bi sad ja nazvao kampanju. Mali? Sada bi ovo ti nazvao kampanju. Sada bi se uzeti i sada bi ovo ti nazvao kampanju. Evo, sada bi ovo ti nazvao kampanju. Tako, kampanju. Znači kampanje, 100%. Neću ništa da kažem da ne bi bio da se palim. Pali se. Pali se, kidaro. Napalio sam se. Evo, neću se ovo, ne. Sada bi ti ona za kampanju. Ali ovo sto potatno nije kampanje. Ovo je samo puca. Ovo je samo puca. Prvo pokudalo, prvom dobiš pobjeri. Evo, poslije ovoga igramo Biltek malo. Mislim malo zagren tu. Poslije roke zagren, ali ti jesi zagren. Marko, ima ti jednom tebe sad. A ne, stvarno, znači stvarno. Ali tako se. Znači, onda sam ja postao. Alo, rijediti. Toksik. Ovo bi sad ti nazvao trackhardom, ali uopšte ne trackhard. Ovo kao to tuzi. Sad ću me ja pobjegao kao, ali niste pobjegao. Sad ću me ja opet pobjegao, ali ste pobjegao. Neće mi rijediti, nice. Sad ću ja nazvao trackhard, ali nije trackhard. Ono trackhard. Aaaa! Trackhider. Nisam trackhider. Sad bi ovo ti nazvao usirom, ali nisam usir. Kako trackhardaš je, evo te pališ sa zbog. Vidiš? Ne! Ne, šta ti radiš kad mi umriš? Ti kako me mačka ugrebala jutro, ogrebala. Ti najče mi čez. Ne, znaš ti? Či kako me zemljeno... Aj, generao. Toksik. Evo, sad bi ovo naravno trackhardom. Trackhardom, a... Neće, pukne, ali što? Dao bi ti 200. Evo, dao bi ti 200, mi je pukalo. Da mi pukalo. Da mi pukalo. Ej, svi da bi ti dao, šta? Dokaj. A, šito sam ti želio. Evo, šta mi se. Ali ne, Marko, vidiš da bi ti dao 200, vidio sam sam. To je bila taktika. Kako, spaljeni. Marko, znaš što? Znaš kako sam te hitao, hitao sam te tako,
A? Ne, da. Pogledaj sad skin, a? Ja sam ženska cool hackerka. Neki tilted, šta bok ti... Pogledaj sad. Koliko se ti pažiš, žlaca? A, gledaj, znači gledaj. Znači, plave MK, ljubim se kamete za. I grapper ako padne, skoro dole. Znači, grappler je to do. E, da. E, tarri. N, for... Charlie, N, for... Ne, surovo. Rej ti Charlie? Ono surovo ne. Surovo ne? Da, nije. Stefane, našto me se uvijek to... Nađem mu to što trebaš da mu nađeš jer moram da platim grafiku. Sada mi streamamo. A? Mi streamamo. Na YouTube-u. Super. Reci post za live. Ni. Ne. Pitao me sad Marko da ja ti puvaš IP kao. Evo ne puvam, a okej. Napisao mi je komentar Marko ti puvaš. Jer sam ja nekom liku za IP. Evo, evo, nažal sam mu za IP. Zato su likovi, mi im se radimo server i sve to, ja sam nisam mislio da možemo da banimo friendovima sa njim i nakon toga nam skone odmjena i bane sa servera. Sa vašeg servera, ne znam. Ne, ne sam nekog drugog. Evo, sad samo krenka neki, kako prati, nisam... ovo je nerealno. Da, zato što ti to radi stalno isto, radi što... Hito si me samo zato što si krenka na zvoli. Ajde, 3 na 3 igramo. Znači, Marko, Charlie nalazi drugog. Ne, ovo nije to, nešto dobro. E, zapravo, ja ću da, dok igram 3 na 3 da snimam, to da ono, da napravim novu montažu. To je Marko kodan na streamu. Ovo, Marko, kako se... Sajete prijem jer je neko rekao N-word na live streamu. Samo... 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 Ne! Dođi shiton! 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 Ko je sad na kraju? Budi srećen, ja imam samo taktikal. Taktikal, ide gas. Kampanje, samo kampanje, ide gas. Ide gas. Samo kampanje, ide gas. Ide mama. Mama ti ide. Evo, ide kamo krenkanje, ide gledajte. I sad na moj kanal samo krenkanje, dobiti samo krenkanje. Kanal će da ustavlja da nazovem samo krenkanje. Pa nemoj da me pucaš, idemo na njega. E, alo, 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 nije fora. Evo, sad će da shitona Marko. Sad je ovaj, sad nekaj ide da dobijem. Aj, Marko, shiton! Nema shiton. Shiton! I ovak se sljedeće na hila. Shiton! A što si napravo video? Ne, ovaj kodi si grappler, tactical. Alo, ovoj Marko. Shiton! Ti si livo lijepo. Pa ne znam, ono možda kao možda. Iskreno. Jer si kao napravo video... Pa ne, možda kao livo, možda. Neće verovatno da ni vjeram. Mislim u Lego sam. Ali pa znam kao da napravo lijepo. Ne, nego još sam kao dobro krenko pa sam ono, dva puta sam dobro krenko pa sam kao da napravim neki najstep punch. Ono dva klipa sam usao od krenkanja, pa sam zbog toga teo kao da napravim neka dva klipa. A neće da napravim kao dva isla,
ocenite me. Tako da sam zbog toga napio kakav. Čekaj, teo Srbija, čekaj samo njega da troj autom. Troj auto štik. Se. Halo, ajde 3 na 3, nađe. Ajde samo za troj autom jednom na brzinu. Jovek, onda hoće da jovek se nađem da znam za neki. Jovek, možemo ti ja tako na streamu svaki dan za... Den i na streamu možda nađeš, ona? Ja sad streamu svaki dan, svaki. Jer mi ne koči ništa, mi se ne dajte. Ni mene. Mm. Ja sam napravio, tako je, zato sam ja napravio streamu, ne ti. Šta? Zera sam ja svoj stream napravio ja, ne ti. Da, da. Alo, aj, back to home, jebek, sad tražim neki zvonove. Discord. Koliko me gledaju i... Alo, i Charlie, mene je neko izbacio iz Lega. Blade, dodi me, evo ti. Jovek, ovo je Charlie. Mene je neko izbacio sa servera Lega. Kako? Ne znam, neko mi izbacio. Hm. Jovek, tamo sam nekada donadio. Ali Charlie, ja sam i dalje Lego, samo ti jedno. Znaš kada ću ja možda zalivam Lego? Hm. Ne znam, neki možda... Znači, 2-3 mjeseca. Toksik, znam. Bukavno, znaš oni RGB klon? Da, oni kide. Mi smo njih dobili dva puta juče. Znam, a oni su kao pisali kao Lego shit, ono. Pa znam. Jer nam ušao jedan neki novi member koji kao je počitao RGB klon. Alo, joj, sam su nekog lika, zove se kralj kokaina. Čemu? Neki hit, brate, ne uživ. Kaj budimo gledati, brate, podijemo gledati. Evo, ajde. Marko, vi radi dobro stream, idi vidim. Da, gledam ti stream, bukvalno. Ajde, da ti. Što će mi ti? Jovek. Evo, kralj kokaina, profil nam je default, najče. Sad ti govore kad ti vidi default. Alo, Jovek, livaj kret, livaj kret. Čele, ajde livaj party početno. Ili ako će ostane ti. Nemam, okej. Ne, ostane ako hoćeš da gledaš ili ako hoćeš da trajetiš na gdje. E. Alo. Kid. Nađa. Kid, nađa. Čemu? Jel, gdje kreći, gdje kreći? Ljudi, brajke, kokaina, čemu, brate, tako je mena, jebate, boji se nazvali, brate, jetrna pašteta me pana. Koji sma shieldovi na leđima? Black shield. A stavi black shield. A, pun, kur. Ja se trebao, brate, imaju black shield. Stavi se. Treso mi se ruke. Ja znam da će on tu još šitat, zato ja moram klatat ovo. Treso mi se ruke. Jel igramo... Alo, lažu, red shield, kakve nubare, nubare. Hajbale, hoće zombarca ili? Klik. Pa šta, zombar boksa? Boksa. Ajde, boksa. Ajde. Kako je, aj onaj, please, onaj, please. Kako je dobro. A, znam. Alo, da, ko je, kopire. Ko je, aj mi switcham, ima mi jedan, šta? Ne da, evo. Iši ću ti game što ću ti game što. Nemo, ja sam nešto blokajte, neće on nimi vas, nimi naš tu. A, blokite nas, ajde. Ajde. Marko? Čemo mi, oni su čemo. Šiti ga. Ljud. Ajmo, šitamo se. Alo, blok, stani, kikamo se s partijan. Ja, vi šta reći. Livo vrug, really. Četres glava, jovec. Kraljko, kad presu stigli da li već.
koje bogovi je već. Nađi nam. A, tražim. A viš koji su li počekati, najveće da nas slušaju, evo ima. Čime nije bloko, znači znao sam da ga kikam odmah iz partije, tako da. Nije te bloko? Ne, pa čuo sam i njega i ovog. Aaaa, čuje kad se rekao, ajde ih šitamo za stream i ovaj li ovdje. Kao da ih šitamo za stream, a niko ne streama. Čemu? Hoćemo doma, dok si danas vlada, korona na aparati. Tu si mene. Stavljaj duo, brže. Duo? Da. Duo? Da, Marko, duo. Jo, vek ne pali se. Inače, ljudi, ko nije video shop, evo ga. Da, evo ljudi za moj live. Ko nije video shop, inače, znači, ovi pekovi, to manje više. Ovo je skin ko koriste, ono, baš je dobro. Inače, vidi moj lobby, to niko nema, samo ja imam ovakav lobby. Pa da ovako, ajde lobby, ja idem shop. Ovo je žuti kao koriste, ono, sam iskreno. Marko, jesi mi vidio shop, a? Astra, moj omiljeni skin, može najbolji. Lego i ove, dobro ćete neke kalo. Ja, neću to biti ovo. Hoći. Brate, najjači skin. Evo ti, evo onda ovaj skin, znači, koji mi se previše sviđa, nema boxe. A neće kupo mi boksa. Fortnite i... Ovaj? Šta je bilo, ustrali ste se, što? Krista koji je iskreno napravila skin. Ne čuje nas, a? Ne čujete nas. Verovatno, sve kak ti redi? Pa jebi ga, roče, niste svičili genču kad sam rekao. Dodo mi nekli, kmanik sad, gotovo, vlivaj. Kikaj. Već smo nas dobili, tako će. Joane se kod ovog liksa ti ne vajte. Red Dulić, nema. I Joane se kod njega, samo se Joane. Kako, kad ga nemam, uopšte ga nemam. Evo ga, žencu. Alo. U minusu, godine. Jezi, brate. Koliko cringe? O, bro! Dulić je od PlayStation, nice. To je to, shit, ovaj hvala. Za stream. Ha? I, kako je bolje? Leda. Na 30. Imaš 3 opcije, da se lečiš. Šta ne, sigurno, sve da se. Sad će kaže, wow. Kako imaš tako dobar FPS, wow. Še bilo, Marko? Alo, mi ću onda vas blokamo, pošto imamo da sam kidere daž godine. Blok. Iš se bilo? Kaže, kidera ti mama. Koji toksik. To znaš da su ga bulijali u školi. Toksik. Aj. Pa kako ovog nisam bloko? A ne, bloko sam. Ne, nisam. Sad sam ga blokao, sam te blokao, jesu. Ali, oni svi čuju, gledaj, sam se čuju. Podari. Oni će se čuju. Nemo šansi mi da se čuju. Heh, shit. Slap, shito. Evo ga što se čuje. Oh! 40 kp. 10 kp. 10 kp. One hit sam, one hit sam. Ja isto sam bila. Ara. Ara. A, gala, gala, kidu. Aj, gala, kidu i... Bro, gala me čuli. A da, mi znam. Oni nas mi čuli sam. Ara. Mene. 110. One hit! Nokan! Obojca, one hit! Neću, demo jedan, ćemo da ne se pokopirajte. Marko gubljenje.
po brate, možda neće ti možda gleda sad onako. Evo, za Marko, kad ti imaš najmanje 10k suba, možda ti budem odgledati. Ja ono što sam rekao, kopira to se zezo, ali opet... Ne bi da reći koji... Evo, gledaj sam ovom klasik. Hop. 1000 suba kako hop, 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 hop. Dobio nešto, dobio. 100! Man, pikik sam! Pikik sam! To gresno, piton. Toksik, gutaj, kid. Zbog copyrighta, den sam... Pa to nije copyright, Peter. Pa znam. Šta onda toksik? Čemu toksik? Ja, Marko, pod mat, glup, leće sam. Koliko su loši ovi, vrate, ez za stream. Znam da mi jako to ne loži, znaš. 120, on ti je ponokan. Aj, ubi ga, brate, nubina ovdje. Šuči, jebe. Slušao mi boksa, ovo slušao. Diši! Veri mi, diši! Kaži ti kada je. Ide! Retar, što ti, što bi nizo, majmunčino? Si realno... Još pusu sam ovog debila, brate. Kaže lik, diži, lik mi pored boks, on diži, ja ga... Nije pored boksa, bio je tamo, hilo se, mogu si da me digneš. Ali ovo radite. Ali aj šitamo ih što se pališ. Hitam! Mene nađe se ovdje koji prvi dobro. Ali mnogo su. Jebo te! A što evo što radiš, što? 30, one piece. Ja sam mislim što mene ovo. Ti si nevjerovatno. Znači, ja nevjerovatno nekim kaže malo pre dižu koji su bili pored mene, znači. I ja poslije nevjerovatno, ti si zabodili se, verujemo. Oooo, spavio se. Nima 10 godina, znači. Čuti, bulio mi. Nikom je bacio mini, onako da ne može da ga popijem, kakav kid. Sam bacio drugi mini, kakav retar, sad ne može nikoli kad kapao na mini, kako su glupi. Ne mogu da verujem da je prošao kroz boksa. Ne znači. Marko, aj samo ovi kidovi da nas stignu. Dobak, aj samo molim ti, nemoj da kažeš kao dezinformacije. Ajde, aj, nemoj da sereš sad zbog te jedne runde i nemoj da ideš sam, da se kučeš na sremu, možda? Ja sam mislila da si ti bio pored mene. Naravno, nisam sad... Pa naravno, što me ne počeš nikad. Evo, opet. Evo, ti nisi pored mene, najsi. Stop, nekad! Ej, stop, mali, bravo. Nokon, 40. Beži tamo, kuči se. Dobro, 40. Nekad, nekad, pik. Jel, bolim te. Oči, u 20 pa da ih i objavamo ti. Gutaj, znači. Ne. 27 pika, ne mogu da veram šta se dešava. Vrati, meni ne friend dropa jevaka, juče mi je friend dropalo ko. Pa kad si u kreativu, ali sad ćemo da imamo, sad ću da vidim da prvi da mi još bolje. 15 pinga jevaka. 120, bulio sam. Čekaj, na 20, najs. Kaže, Beki bot lik je najbolji. Kako je to? 200. Ej, ja drinim se za... Shit, ali što? Dijem se samo onaj del što je najviše mezim, ne znaš što sam. A, okej. Sada da je. Dobro, sigurno, dobro. Ne idi sam, nemoj da misli da ćemo sada pobediti. Ja ne mislim, ne znam. Aj, kidar je. Zrvam se, život smrdim. To, 160. Možete mi zadit. 140, knockan. To ti kažem, GG, shiton. Shiton. Ha, ha, ha. Au, Marko. Znači, ja čekaj se napadaš. Ako ti kod nas nešto nešto nešto. Znači, gledajte, kad se nas dvojica napalimo, to je kraj, tako da. Nemojte da zanemar, da nas... Da nas... Unspulite. To što me je rekao. Ovo je Iron Man, znači, ovo su ko ti i ja, brate. Ti ne znaš da igraš, ja znam. Ne se već. Što je neko zide, pa ja ti kažem malo to. Go, posle ne znaš da igraš. Fajn. Jel ima 40 minuta? Uuu, 200 klip! Pusti mi da mu dam 200, molim te. Ne, pali se... Endali! Kakve kidovi, nisam stigao da snimim. Aha. Kakve pičke.
stani. A igramo još, igramo još, igramo još, manik, manik. I onako nisu bolji. Aaaa, kidek. Sad ću ih shitam. Znojim. Znojim se, Marko, idem, nemoj, nemoj sam! Mate, ne pokre bump, Jovex! Krekarno bojca! Shit, Jovex, treći puta bump, Jovex! Sve jedno, shitam. A ja se biće si pispara. Slike, od 1 do 0, od 1 do 0 i piše sve zakoli na petu samo. Slikaj! Slikaj! Jovex, štiti me, štiti me, štiti me, štiti me, pa štiti me jebote! Se sliko? Stani, snimam, snimam, ajde snimaj se. Kod mene, obojica. Dere s plavom. Krekan, Iron Man. Maka me. Slikaj. Slikaj. Yes. Yes. Has it to come? Eza, klempali smo skid. Ez, shiton. Dobre se shitončino hit. Kojeđeš čovjeka ti mi bloko? Koga si bloko? A ne, ti si neki novi što si brano, da? Što? Da, da, da. A, ok. One hit! Makan. Shiton. Ko je ovaj? Aj, molim te, lefter, molim te. Izađi s Martinom. Jo, Marko! Aj se reklamiramo na TikToku, što smo glupi, jo. Da nas gledaju. Pa ja ti kažem da nas reklamiramo. Aj, aj, samo zrešimo. A sam ovog lika bulio, jeba se. Ko igram, are? Ne znam, neki je nisam. Tu daj se krekam. Markit, Pigix! Endali game, lol. Ez, sliko sam Viktori, sliko sam Viktori, kako su endali? Slikaj, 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 slikaj! Sliko sam kako su endali, kidovi. A 4-0 slikaj! Alo, alo, druže, reci da su tvoji drugari, reci svojim drugarima da su kidovi koji endaju game-ove. Bukvalno 10-0. Jojo, pobedili smo ih 15-0 endali game, pobedili smo ih onda opet svi pobedili endaju game. Ez, Ljubav je kreativ, ljubav je kreativ, on je kidovi, nije dobar kidovi. Ej, Jovex, ulazimo u lobby da ćemo, u lobby ćemo da smo neki toxic dance, znaš kako se dobar kredi ispom? Prije u partiju, Jovex. Ajde. Jovex, a kojeg video, a koje live stigem do 5 lajkova kupim ovaj skin? Aha. Ima dva like, tako da moraju strojati. Dance, ajde kažem da su se joinu sada prema TikToka. Stani, dance, stani. Vidim se neki toksik, onako toksik, da se ne gutaš toksik. Toksik, što toksik, toksik, ajde. Dance toksik, stani, ok, to je toksik, ajde. Ja sam reta, dance opet, ajde. Denci, denci, stani. Glupi smo kod toci, ajde, stani, denci, ajde. Stani, denci. No, ajde, brate, kako se dobro kledi ispano, ajde. Trže 2 na 2, Jovex, trže 2 na 2. Jovex. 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 Sa, čekaj, snimam nešto. Ali trže 2 na 2. Yeah.
Alo Marko? Je. Ćao, mogu s tobom. Niđo može, napisam nik, evo sad ću da ti ga dam. Koji dalje gledaš live, ono džiži. Evo ti, kako se zove, idem samo do WC-a, znaš, alo? Mhm, jara. Idi pogledaj stream šta sam napravio, i to je to. Sad ću se, prank klip. Ljudi, ako neko gleda live... Evo za locker da vam pokažem na brzaka. Znači vidite, 7 sekunde. Deadpoola. Naravno imam sve stylove za njega. Da nije sve stylove. Evo me, alo. E. Si vidio šta sam napravio na streamu? Da, bra. Kao bra, nije ne pogledali. Mi ne pogledali na svoj stream, kao na svoj. Brata, je 2 na 2 traži, to nešto. Ne, igramo to, igra mi se, previše mi se igra, stavljaj. Znaš ti kad se nekom igra previše, pa to sam ja. Znaš što mi, znaš kad se nekom jede onako vrući burek, pa jede se vrući burek. Tak sik. Ja, znači gledaj. Ja onako dođem, pošto u školi imam pekaru, i onako dođem u školu, 3 časa imamo, ne čara me, najte igramo 3 na 3 ipak. Ne. Trio. Trio? Da. Ne To su kontroleri. Možda igramo 3 očarima. Ajde 2 na 2 igramo. Pa ne znam, Jovek, sad ćeš. Pa kako 2 na 2? Pa ovo je to kako... Pa ja i Teodor na vas. Sa namjerno kažem nećete, zašto ja igram. A ne, ovo je ovako friendly, ono da ne objavite na TikTok. Mislim, ako treba, ja mogu da try hardom, ako da je obijem. A čekaj, ajde please Charlie promijeni skin ili ovak, neko nek promijeni skin odmah. A izvini, ko da je... Ne, nego brate, tako igrali, jedan put smo igrali, ne znam, neka trojica, i svi koristili zelenog Skull Troopera. I ja ne znam ko je, ko je onako uđen u box kod rando, kod njih, kod onog protivnika i onako čekam, blame. Pa on će, i ovak se tvoj team in, tako da je... Pa da, ali svakako ono... Ono, nije bitno. Ono, ne objavljamo na TikTok, samo ovako. A da ti imaš Bangra. Me će jedan drugi kod za Bangra. Imam ja Renegade, jer sam Charlie. Onda moraš da imaš sve te pilgrimce. Pa da, ja ću da kupim sad sve ISO, će ti vidjeti svi ti ili? Okej, mi smo već... Mislim... Taj, ti mi već sviđa. A ako ne, ja ću da vas mutam. Dobro, ili samo switch against? No, ne, samo mutaj. Okej. Ja sam... Stani. Čekaj, ovamo je počelo. Evo sad. Evo, stani, ne putite da samo da vas mutamo. Da, ovo, ja. Mi ćete vi nam selo. A, možda, trenik. Ako napraviš neki kao... Gdje stvari? Stamaj. Gdje ovaj ratko?
Uuu, 200! Uj, clean! Ovo još nikad nisam napravio! Ovo stvarno još nikad nisam napravio ovaj 200. Dobre. Si ga dovršio? Liz, brate, liz. Šta? Sorry. A brate, ne vidi taj! Mokan. Fail? GG. Sam ovo za del sam, ovo. A najčešće što je Charlie hit u 150, ne? Izli. Kako imam Charlie? 30 glava. Ja sam Jovek sa mutom, sorry Jovek. Sorry Jovek, što ćete mutom? Kako sam ja kreten. Jovek. Ja sam tebe mutom što Charlie. Marko, edite, on ko mogel, ja prođem kroz spot, bum, de, ovo mora da vidiš na streamu, ovo stvarno mora da vidiš na streamu. Ko je gledao live, ako ovo vam nije bilo, ako sam nestrički, ja ne znam šta će da vidim. Ja mislim da je ovo mene zabavilo. Na njega. Stop! Nokan! Brat, ti mene zagledaj dok ne ubijem, može? K'o da se kuće neko? Ize. Aaaa! Šta sam im uradio? A, brate, dobri smo, bojci smo. Kod mene? Čekam! Ajde jebog, taj nemoj da gubiš sam. Da mi 200 li. Lik den i toksik hit. Au, jebat ću vam mate zove. Charlie, pederu, shit, jebat ću tato. Charlie, shitat ću te sad. Jesi ga ti mutao? Brat, i nije neki igraš, mutao sam. Jesi ga mutao? Jovek. I rekao sad, ja ću, ponavljam! Pa nisi to čuo, gledaj. Jo, pederči nam dosta sređa. Jovek, ja sam dead. Ja, Raša, ti si buku. Aj, prati me! Nikad, tebe nikad. Hitom je kad zbog tebe. Eko. Neće, prođeš, naravno. 30, to meni! Hilaj se, hilaj se! 108, di... Jove... Jesi retardiran? To ja retardiran! Da! Pa nek se pali mnogo! Ti se pališ, pa vajda me rijedi taj! Pa ja sam re-editao i ovak' se sviđa starke... Ma ne, nisi, a kako me ubio? Ti si malo, man, majke... Aj, pitam te, kako me onda ubio ako si re-editao? Ne, ja ne znam, ali neću ja ti... Jovek, neću ja da igram umjesto tebe. Znaš, a neću ti igrati. Znaš, dođi, healaj se. Mogu sam na svojem tomu i sam da se healaj.
Mogu se samo dostati. Čuti bre! Kilo. Krekam 100, evo šta radi sada. Tebe pucam. E, mera. Hvala vam na pomoći. A Jovek šta ne, Helta ti imaš, Helta Jovek. Pamoj, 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 pamoj. Neko daje put. Tebe. Molim? Sto! Aj, sto to spamo. Ne, trackardove Charlie, ovaj pederove, da bi. Mislim ga ne znam. To trackardove. Oh my god! O, još Denca, Marko! No i Denca. Marko, gdje se dobro, gdje se dobro. Ogledaj, molim se. Marko, molim se, dek šitamo se. Dobro, čeci. Jesu no kenci još. A, uke pletna. Zašto tu radite, evo? Stop! One hit! Ok. Da. Tu sam. Dole, dole, dole. Valjda sam ga. Hito me. Hito me. Hile se. Čujemo. Hilić se kempa. Čekaj, idem za njegov. Čujemo. Alik se kempa gore negdje. Evo ga, evo ga, vidim ga. Ja već gdje sam. Čekaj, šest! Za malo krekam, beži gore! A beži! Ne sada, viš kako se on znoji? Ako nas on opet boji, znači da se previše znoji, ali baš onako previše. Ja, kila se. Ovo je friend bunini za koju zvoni. Bukavno. Ek igra gore od mene, ja sam joj igram 10 zone, ta Rik se posti igra. Kako sam ja kreten, ovo je bio moj zid. I sad gdje sam? Kod mene? Kod mene? Evo, naravno, Rik se previše. U boksu! Ej, taj! So, to, shiton. Pa, znaš kada bi djelo mogo? Niks. Da, editaš ono gore pa da izađeš iz boksa pa editaš prvo zapravo da hitiš. Dobra. Verovatno to je motiono. Smo motiono. Kako si? 30! Kod mene! Dobar djem. Jao, štite me. Čuvaj, čuvaj, čuvaj. Peder mali, čarbski. Čarbski. Aj, jedan je tako. Sto, kreken, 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 kreken! Bilo! Noken! Pravam. Idi sad, idi, idi na raž. Bar, bar, tu. Hilaj. Hilam. Deši mi Dance, meni ne radi dugme za Dance, Jovex. Ja, zatišam. A, da se turim i se ne radi dugme za Dance, najs. Kod mene? Ošte raš? Raš. Ajde, kaj idite? Raš, raš, raš. Skuči ovdje, skuči ovdje, skuči ovdje. Tako? Tako? Tako, pusti zid. Ruši. Ruši zid. Moj zid, moj zid. Sorry. Ništa, ništa, vidim kako igra kill. Idite tako, ja ću dobiti dole. Idite tako, ja ću dole. Čekam. Zid, bio bi toksik, ali neću. Bio bi toksik, ali neću, mislim, nije neću, nego ne mogu. Neću. Aha, objasniš me. Tođi, tođi. Marko, šitamo prvo ovog glupu, pa onda šitamo ovo Charlie. Ili bi bilo prvo najbolje Charlie, pa onda glupu. Pa može ovo. Kod mene, Charlie? Ne, kod mene ovo je pa loš. Hitan, Charlie. Hitan, stop! Odlazim. E, 25, bilo.
Ja, šta, kod mene dvojce. Kod mene obojci, joj. 51! Ja se healam. Nikola, ja pljeskaj ti tako. Čekam, čavi! Gledaj što je to opet bilo. Jau! Ma heal! Krekam! Dokam! Bravo! Osam se iznojio sam! Ma znam, bet, tako da. Ha! Kod njega je spenica! Ja! Edite! Daj, healam se, healam se, healam se! Uvaj, ajde, healaj, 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 healaj! Ne! Za, neće builda, alo, neće builda! Dođi nazad! Namještam nešto. Ajde, čuvam te. Ajde, namještam. Sad kad treba trošiti materijale, oće kad treba samo se zaštiti neće. To? Pamet, pamet, pamet. Sjeta me, pamet, pamet. Čekaj. Hito me opet kako? Vrati se. Nubare. Samo nek vidi, nek vidi, nek vidi, kad sam. Nek vidi kad ti kažem. Ja ću me... A ja što kažeš nek viri? Šta ti kažem? Reci ne viri, a ne nek viri. Ja kažem nek viri. Beći, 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 imam tako biti. Ovako samo. On je dole. Evo, u boks! Hitan, 23! 23? Da. Really? Aaaa, koga nubiš! To, majstore. To, majčko! Brate, lik je preloš. Znaš, znaš kao, napravio sam mu dva puta crack shield, znači preloše. Ljudi, ako neko gleda live, ako stignemo do 5 lajkova, kupujem onaj skin da ovdje što to ono koristi samo kao pa sam tryharder. Molim ti kupi onaj skin, znači samo ga možda zato što mi je omiljeni. 120, da mi 200, jovac, 150 ljudi. 150 je to bio. A gurubi! Oma, kako je spamer. Botaro jedno, znači. Botara, nema najveće, jesi botara. Ma ti si botara, najveće. Okej, nek te vređa, ti vređi mene, bravo geni. Pa tako je. Ujeva. Bodrinja za laj, je. To mi to opet uvijek rekao. Opet nisi bilo ove, ja ne znam što se dešava. Ja ne znam što se dešava i ove svoj. Sa saturom. Loši, eto šta. A loši, da. Ti. I ti si loš, pedro. Izde. Eto ko nas pobeđuje, Charlie nas pobeđuje. I na taj njivu smo pali, eto. Zašto me nekad neće da bilo, nekad neće ovo, nekad neće ono, mama ti ovo. Marko, aj prati mi na sebi. Jo, Jolex, nisi najbolji, ne ti puše. Nisam ni rekao. Drugi... Evo, šta reš, šta reš, posi kako... Charlie kod mene. Jebote, vi se i ove. Ti si retard! Ne, nisi ti za ovo. Charlie je kod mene. Zašto me nisi pratio? Kažem, prati me. Šta ti radiš? Ja tebe da pratim. Ne radi mi ovo, ne radi mi ono. Tako ponoviš. Ja tebe da pratim. Aj, prati mi sad. Prati mi. A svoj Charlie smo i jebati. 100-200 šitom kilj. Umar. Gdje je slavo? Kog sam? A, monite ga, šitamo jebati. Hoćemo. Healaj se, ajde. Ajde. A kao što ko bi nervirao čaraj što se sad znoji? E, 90. Krekan, krekan, krekan. Healam. Healam, kažem. Shiton! Shiton! E tako si igra, znaš koliko sam dao 200, ali ne znam gdje sam nalazio. U drugom univerzu, ne znam. E, šta je zabio? Neće da miri, jer je to! A nema, ti nisi. Ne, Jovek, sad čekaj! Aj tebi da neće da rijeći, šta ti možeš tu?
super što ćete dobro. Ali ovaj, pogotovo ovaj, spark od jebotina neka žešta. Ču bit festa! Ali ih sere i uvijek! Čarni denca! Koliko kidera Charlie i Ovex. Joj ću da rivam nego odmah, brate. Brate, ja ne mogu da verim kako je Charlie ispo, brate. Kako je Charlie kid ispo, jebote. Znači, nije kid, ali ona jebote, lik mi denca. Šito, denca mu. Kod mene. Nalazim. Ja ne mogu, a neće builda, neće builda. Jovek neće puca, ja ne znam šta se dešava Jovek stvara. Ja neće, Jovek! Ja neće da igram igracu više. Ovo je toksik, Teodor no hands league. Ovo je drugi, meni čar je dobro, ok, ali league je posto toksik ne došli. Meni neće da builde, tako da ne znam šta se dešava. Alo, ima ću 20 health, ima 20 health, 20 health, 20 health, 8, 60 health. Ima 100 health. Stvarno ne znam što je toksik Teodor, brate, iskreno bot je, te ne znam kako ušli Lego. Lego je valjda dobar klan, što je znam. Shit je klan. Ja sam ošli zbog tebe, ne zbog klana. Kid je, to je nervno. Obojice su postale kidere, čar ne znam da su postale kid, ali ovo. Ok, lik se zove Toxic Teodor, sve ti jasno. 30 health-a. Kad čunim 100 health-a. Ima 50 health-a, jer. Može ga lagano, bot je jebote. 70 health-a. A bot je jebote. Ja ne znam kako čar ne mogu primi ovog lika, jer. Ima 50 health, tačno 50. Ali ih ide na pik, ko je bot, jel? Eto, pogledaj. A fora što me neće da bilo, jel? Oh my god, Marko! Sad će kaže Marko, pa najes. Da, pa naravno ću kaže Marko kad si umro. Šta ću ti kažete, hvalim, šta? Ti si umro, jate. Pa ja sam umro kad si ti umro. Naravno da ne mogu nazvali, kažete. Blokam ga u život, lija mi imam ukladati što je shit klad, najte zašto. 170. Livaj. Kakav kid ovaj. Kakvi kidovi jebote, ja ne mogu da verujem. Prvo, Charlie, Jovex, jesi tu, Charlie Dance, alo, kaže, igramo prijatelja kao, ono, friendly. Kao friendly lik Dance, verujete, ovo je naravno. Aj, zađi. Što je treba, uzmi moje puni saopštenje. Jovex. E? Ja iskreno ne znaš sam Olego uopšte bio. Ja li imam te? Sare men, majte, stane, vidim što će. Nemoj da si se join up. Eto, ne Discord, pa sam Discord, slučno.
Alex se quer por agora, né? É, ok, ok, vinga. Yo, vem cá. Jolix. Reci. Jesi blokao Charlie-a? Normalno. Da, blokao te. No. Ali uvrko. No, dobro je, neće. Šta će? A, ali Jolix. Stream, jel stvarno tako do mene samo? Pa ne znam, brate, ali... Kada je 3 sekunda? A to je do kliksa i meni ne bilo da. Do mene samo. Pa ne znam, brate, ali... Kada je 3 sekunda? Ljudi, ako neko gleda, kažite mi kako radi stream, molim vas. Gdje proveri moj stream, molim te? I ti moj. Ali stvarno ga proverimo da svi. Dobro, sad ću, sad ću. Znam da neće da ću stream se ti meni, da ću evo proveram. Evo sad proveram. Molim te, Jovex. Kako ti radi ovako? A dobro radi? Da, meni izgleda me. Dobro ti radi, iskreno ti kažem, sve je dobro. Kako dobro? Pa radi ti, stani, stani, stani. Redelako x i ove. Misi u Lego ti? A? Ti više, ti neće da boriš u Lego. No, no. Neću da budem u Lego. Znači dobro radi, o? Da, ali iskreno ti kažem, odlično radi, moj. Ali odlično, stvarno me nalažeš. Gledaj, radi kao što ja vidim, pa ti vidi. Kao što ti vidiš, ne razumim. Ne, znači... Ja vidim monitor svoj i vidim tvoj live sve isto. Aha. Imaš 110 e-boxa, bre. Izgleda. Imaš 6 friendova, meni 7. Ne, to je. Aj, uđi u friendove, molim, uđi u friendove, samo da idem. Ja se želim, znači dobro radi. Nema da secka, to je to, to je to. Ne, to je to. Zašto meni secka malo, šalim se. A vidi moj stream, bre. Vidio sam ga, ekstra ti sve radi. Baš dobro. Tebi bolje nego mene, ali vas. Sorry. Endom stream, da endom, a? Neću da endom, sve mi dobro, neću da endom. Nešto ću napravim. Jer znaš samo kad sam... Imaš jedan dislike, lajka, ja sam ti sad lajko stream. Ti imaš 4 lajka, ja 2 lajka, koja fora? Ne, imam 4 lajka, imam.
Aj, tražiš neki za zonadvaj, Alex, please. Brate, a kako da budu... Možda si imamo neki video, brate? Ne. Znaš šta hoću da napravim? E, znaš tamo, onako, kad ti stoji logo, pa ti stoji... ko je zadnji dao donaciju, znaš šta, brate, to predavno je bilo. Pravim. Aj, igramo valjda. Ne. A da, pa da, mi. Onda idemo duo. Idemo da, du. Sub, oš sub za sub, daj moderator. Evo, moderator. Staj duo. Čekaj Veljku da dam, on je već moderator. Sub za sub, brate, čemu to? Sub. Šta sam? Staj duo. Samo da uključim muziku. Just run it. Best music mix. Gaming music best of your. Okay, to je bilo jako. Ajme, dodaj, reći mi to. Ne. Pošto sam zaboravio svoj. Kako si zaboravio? Ja imam znakove. Ma ovo govorim za TikTok, brojeli. Ajde, kad maš. Dijan. Pa ste pro... Čeca? Dragan, malo, sad ćemo... Optimus Clan. Gasim za čas streamer, znaš, gasit ću. Da sve na selom. To love is live again, guys. I am not already, dude. Ako mi sad... Pogledaj klip. Ovo je prvi klip na For a Page. Pa ćete vidiš koliko se stara se nerviraš tamo. Šta si stavio? Sad ću se nerviraš, ovo mi je prvi klip na For a Page. Koji mi izašao? Je li realno da ono što ja mislim da je? Aha. Gold Trooper. Ajo. Makrema. Evo je dropa weapon. Iako to uopšte kao nije Battle Lab, ali jeste vidio sam. Da. Da, sve te weapone ovi... Da. Da, ovo će zlatno... I bacimo kao pecama, da, fake. I kao nije vidio da će da ga fake. Pogledaj ovo like, brate, neka botara, ovo fake da je botara, pogledaj. Nima još... Pošto je, u brate, u ovim sezonama više niko ne je botara, iskreno. Manjine je botara. Joj, sad je pola šest, tako da ja gasim manje za par minuta. Šta, gasiš? Za sat vremena kad sam imao, mislim ti mi daš taj. Ovo je sad. Ne, sviti. Jebote, sviti. Idemo sviti na jedni dan boljši, najbolji. Šta? Ima ribice, ima voda, ima previše voda. Ne igramo duo custom-e. Ne igramo duo custom-e. Znam. Tako da sećate ribice, kad ovdje nema nikad skrimova. Da, ali sve jedno ribice su ti ovako jednako potrebne, bilo kad su ti potrebne. Van Helci, imaš samo metkice, šta ćeš bolje, ribicu ili... Aj, ribicu, imam bolje landing u tebi. Aj, jedno sam. Daj metko. Ne. Kako si peder, jel? Klik. Kako si retar, sad ne mogu da ga pucam. Ti si malo uman. Kako si retar? Ljudi, znate kako je ovo pederčina mala? Obego je peder, alo. Jurim ga. Kako si me retar, ja dropo. Dođi kod mene, molim te. Treba mi help i ovek, nisam me mongral. Budi. Anokan.
Zove se HT noob, nešto ja će pa i znam. A radimo challenge po slovenu. Hoćeš? Molim? Odradimo challenge po slovenu. Zašto? Ona. Zgasim. Ne volim da igram duo. Sad ja ne volim da igram duo, znaš? Šta radi u vidu? Što je nisam kukla? Što je skeleton? Bilo? 3 metra za to, najče. 2 metra za to. 1 hit! 1 HP! Uvaj tu gdje, kako je uvaj tu gdje? I pokupi! Aj, evo sam! Ne pali se, ja sam gubio. Zašto mi se, ti si gubio, koliko ima KP-a? Ne znam, ja sam ga, hito 100 i ovek, ja sam ga hito 100, ja nisam na... Aha, pa ja sam ga hito 150 i ti vidim ovdje. Jebi ga svakko sam ga... Skinu sam ovo sam KP. Pa jedi ga kurac. A? Jedi ga kurac. Dobro, da sam sam pamćao. Daj, pamćao to za mi. Evo ti pa te boli glava, da se te boli glava. Te boli glava. A mi širom dana ti ja budem imali 34, 40k. Što ljudi? Tako sam ja razmišljao za TikTok, evo te ono, ja sam onako kao face reveal za... Kad budem imam 1k followera, nemaš šanse da stigim nikad, ono 1k, brate, to ono. To jedino imaju, brate, Mongro. Ono su trebam sigurno 1k. Oni imaju po 5 minuta idu. A dobro, kao pora, kao končno. Ajde, čet imaš zeljeti. Mislim, nemaš ni toliko, imaš li vas. Kako si loš, nemaš ni 2000. Zajebo, ja sam se. Ali ja sam provadio kako si dobio 2k, brate. Da, ne bih rekao ti to. Zbog onog... kao da daješ akaunt. Ne. Nego? Ne gledam da je li paš što. A? Really, ovdje je toliko 20 kp-a, really? Oni mi za levu nogu. E, BTW, ja imam, slušaš. Znaš. Dobro. Ti ste. Et, healaj se ovdje. Imaš ovdje campfire. Jako ti ne treba. Što je loko mi pjesa, to će mi gledati. E, slabano ako si nas crash preduje, daj me. Slabo. E, ja su crash preduje, jer je li? Epic Games mi voli, vidio si mene. Ovo. Ovo, tako. Ala, barem sam našao simpatiju, neće reći. Koji te ne voli? Šalim se, neće biti toksik. O, ti jesi toksik, što nemoj. Znaš ti kako je jednostavnije na Sony da upališ live, jebate? Na Sony? Na Sony. Samo klikneš jedno dugme i klikneš live i go live i to je to. A zato je veće stranje. Mislim, jel neko pitao da li je sranje? Nije, tako da. Toxic, znam. Bouncery, nice. Kako ću da se jedan da mi dođe igračka? Kako ću da šitano jedan? Nice. Jedan put ono, svaki jedan ti mene, jete da. Ole, većini tuče, jete da. Nice. Pardon se, jebote, za live, znači. Koliko? Najjače. Najjače, meni ne gleda jedan više subova, tebe, tebe gleda jedan. Ja ne gleda, kao i meni. GG, 150 ljudi me gleda, najjače.
Jesi da me followala samo od tih 150-70, ali ne, pa ti isto. Ljudi, svi sub na jove.x. Ovo. Ovo sad se i ove za. Ono da ti imaš više followera, mene ja i ono kao da ja tebe reklamiram. Čemu? O, toksik. A kao ti neće? Pošten čovjek. Si rekao pošten? Aaa, peder si. Ljudi, svi sub na jovek tako peder. Ne sjeći. Troller, ja, kad ste gotovi, pa ne znam, ono... Kaže Marko Troller, da ti se nađe. Lik kaže Marko Troller, on odi 30. Neću da komentariš moj toksik, neću ni da komentariš. Alo. Ovaj bre, dobio sam brz tepik. Zatni. Ja ti kao pino metkovi i kao dobio zatni brz, neće jeti. E, ja ti vut. Ne, sajk. A ubijem svoj zemlju. Sjeti. Double fight. Si debili, evo ti držiš što ti smatrano. Marko, helpaj, pa jebi se te malo. Marko, help! Znači. Iako tebe zove, ne sam drop. Možeš i drop da uzviš, uspod, ne mi ti ideš ovdje. Molim? Možeš i drop da uzmeš, ne vidite što... E da, bra. Brate, rizikujem. Što? Lama. Ne, seri. Serem. Serem. Ali lutaj ti svi, nisam ga lutao. Ali, kada se vraćaš? Oko 10. Znači 10 rima. Da, da. Evo ti bol bol. Ne, še. Pa što ti bol gore si? Alo, lutaj ti svi, nije lutan. Otvori se dropo. Da. Ima tu tragova dugle. Malo si ne, pa ti se bodeš u meni. Želec, shield piju šta je ovo. Alo, imam 300 evoksa. Nisam. Majke mi. Što sam ovo pojel na tebi? Šutiš. Onaj plajev čarčar će možda vidjeti ako dođete u mene te majke. Opa, hop, flopper. Hop, hop. Opa, flopper. Hop, hop, flop, hop. Toxic, man. Ajde, jeb. Jeb. Koji troll, koji troll, troll. Kakav troll, Epic Games, trollate, trollari. Svi mi su LMG-o. Epla. Ti si mislio, brate, jebi ga. I ja sam bacio crash pad, da sam ukističen u mozak, retard ukističen. I heli kod mene, heli kod mene, oh my god, heliš. Lomri. Mama! Heli kod mene. Dobro, pa dođi kod mene. Ćao. Mjau.
mene, ko mene, ko mene, ko mene. Dođi. A ubi ga! Pa samo dođi. U drop. Kod mene svi! Help! Evo. Ja tebi dolazim da helpam, a ti meni nisi bukvalno. Kod mene? Dolazim. Ja, prebotim. Dođi ti plavo. Dođi ti plavo. Kreka, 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 dovoj dole, čekam dovoj dole. Oh my god, struga, hit, ima spas! Kreka, nokan. Bravo, help, samo diži! Krekan! Bravo! Diži, diži odmah! Samo diži! Tu si. Jesi vidio kako se to radi, ljudi? Jesi vidio kako se radi? Kreš pedi sama bam u 200. Zlati spas! Pa brate, jesi realan! Da, to si ti radio, haha, es, šutom. Dobro, a ja sam u game, hajde. Da ću na levo da sam u game. A iskreno me briga, ti si meni uzao loot kad sam... Uzi što ti zeleni pam, ti si meni paz uzao. Iako sam na... Da, a pa da, ne, uzao si mi, pa da, tad sam imao silu, to je na početku bilo. Taj je bilo vredno to. Tad je to bilo vredno, zajedno ovo vredno. Da, da. Početno. Dobro. Lik! Ubi ga. Ma, lika! Jebi ga, ubi pa onda mi daj pad posle kad je slobio. Aj sam da mu ubi, znaš kad sam igrao više sada. Jes. Utičeš mi onda kad je slobio mi daj. Dobro, daj ću ti sve, kjel? A nema, ti si! Pogledaj mi kao bjerovski. Trojica su ovdje, daj mi spaz, molim te. Yes. Ti si retard, ja ti kažem, ti daj mi spaz. Kako da ti dam, gledaj si kurcu, mali retardiraš. Ja ću ja. Ja ću rekao ranije, sam ti rekao ranije da mi daš spaz. Ne, pa nisam zbog toga su možda umrli, što ja nisam imao spaz, ti si imao. Sigurno je to radu. Pa ja sam naći ti dobro. Dignem solo na duo. Pa naravno kad meće im daš bolji loot jebate što znam da uvek umreš jebate. Uvek umreš. Pogled tvoj imaš za jedno bolje od mene. A, započet sam si novi. Imaš novi pump, ja sam imao spas. Mnogo gori pravi. Jeste razlika što mogu da vam dati. Zamoš. I sad ako mi kažeš da nećemo ovo rešit, nisam imao spas pa ja nekako. Ali ovo sam sam puta ne... To! Ako se ide ovo. Ne, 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 vidiš ovo, ovo ti zbili i je vam ne bili ko odgovorio. Priča sa ovo, ne znam da se ide, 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 ne znam da se ide. Ubiša vam šilu. Gle, kako vi zbile te kupiče. Ti ćeš ovo. Uđimo na, uđimo na. Na fuzonu nešto kao da se to počne čačka i da je dobio što je to. Ma je, bravo je, kako je. Ovo je gdje, bravo. Hajde mi ugasi live, molim. Ugasi mi je live, ne pali se. A, ugasi ga sam. Ti si realan? Pa ne znaš da klikneš jedan stream. Dobro. Dobro, svaka čast, bravo, ti si jedan metan. I kaže ona kao dobra, i kaže ona iskati mi tu se stavim i to nije loše. I krenu ona gore i kaže loćeš ovo, koja kaže majde. I ona skati. Kaže čekaj malo da ti pravljam ovo, no i nekaj mi za malo naš pčela lošiš u pičku materinu.